idemo u Niš da vidimo kako to Nišlije doživljavaju i kako to vide. Marija je ovoga jutra sa nama. Marija, dobro jutro, dobar dan. Ovaj divan 2. maj. Dobro jutro, Katarina, divan 2. maj. Kod nas bi se reklo pusto, ali verujem da je tako i u ostalim gradovima, ali i kišovito. Juče su barem imali sreće izletnici da im bude jedan lep i sunčan dan, kao što smo uvek navikli, negde je 1. maj uvek prošao kišovito, ali za sada je to 2. maj, što i nije toliko strašno za one koji su nastavili svoj uranak. Ono na što smo hteli da se osvrnemo ovog jutra jesu praznici koji nam, to jest najradosniji praznik koji nam uskoro stiže, a to je Uskrs. Pa povodom tog praznika ljudi se i sada fokusiraju na njega, polako se sprema. Kao što vidite, ulice su i dalje puste, ali to je zato što su se ovi praznici spojili. Ove dane neradni su se spojili za mnoge ljude, tako da ih i nema u ovom času onoliko koliko ih ima kada su u pitanju radni dani i nepraznična atmosfera. Ovog jutra hteli smo da se osvrnemo na sve one koji su sami za vreme ovih praznika. Pokušali smo da dođemo i do staračkog doma u Nišu, međutim to nije bila opcija tokom ovih dana i u ovom jutarnjem terminu. Prema nekim poslednjim podacima i raznim anketama koje su sprovođene u Srbiji, najusamljeniji za ovaj praznik su upravo one najstarije generacije, dakle preko 75 godina. Ono što bismo mi zaista želeli da skrenemo pažnju svima jeste da nazovite ukoliko imate nekog svog starijeg, budite tu, budite blizu upravo kada su u pitanju praznici, upravo zbog toga što se ovaj praznik smatra da je nekako porodičan, kao naravno svi ostali, ali naročito ovaj kažu da se onako provodi u porodičnoj atmosferi i kod kuće. Pokušali smo da, kažem, stupimo u kontakt sa gerontološkim centrom u Nišu, ali prema nekim ranim podacima koje imamo, za njih su pripremljene raznorazne stvari tokom tog dana, raznorazne neke zanimljivosti, tako da verujem da su se zaista ti ljudi potrudili u staračkom domu da im onako naprave tu neku zajedničku atmosferu, neku pripadnost zajedništva. Kažu da je dosta, prema nekim ranim podacima, dosta rođaka se tada iseti da dođu u posetu ili da neko iz staračkog doma ode tokom tog dana, ali eto da kažemo da to nije samo tog dana, pokušajte da to bude i više dana. Mi smo ovog jutra pokušali da razgovaramo i sa našim starim meštanima, međutim malo nas je i vreme ovo kišovito preduhitrilo, ali i ove puste ulice. Ovog jutra razgovarali smo sa jednom bakom koja nije htela pred naše kamere, koja nam je upravo potvrdila to isto i rekla nam je eto taj jedan zlata vredan savet, a to je da ukoliko i znate da je neko u vašem komšiluku, ne mora da to bude nužno neko iz vaše porodice, nego neko blizak vama, neko ko živi kod vas u zgradi, znate da su to neki stariji ljudi koji su možda i sami u stanu ili u paru, ali opet se osjećaju nekako usamljeno, zakucajte im na vrata, podarite im taj osmeh, možda nekih desetak minuta da izdvojite vremena da popijete sa njima kafu, odnesite uskršnje jaje, kaže da im to i tekako znači i da im to i tekako upotpunjava taj jedan čitav dan, a ja verujem da ćemo se svi složiti da tokom praznika, naročito ovakvih gde treba da se okupi cela porodica, niko ne treba da bude sam i niko ne treba da se osjeća usamljeno. Nadam se da će takva situacija, kao što smo spomenuli, starački dom biti i ovog vikenda, tačnije u nedelju kada bude Uskrs, pa eto da će se barem ti ljudi koji su zajedno provesti taj dan zajedno, da će se zajedno radovati prazniku i da će eto, barem na trenutak taj osjećaj pripadništva biti negde u fokusu, a mi svi eto, na nama ostaje da ne zaboravljamo naše starije i da koliko znamo, a znamo sigurno neko ko nam je eto, blizak ili negde u blizini, zakucamo tog dana na vrata i njima ulepšamo taj dan. Katarina?
i tema od ovog od samog ranog jutra ovde kod nas, upravo o tome kako možemo i kako trebaju praznici da se praznuju, da je to širenje ljubavi i da nekako podstaknemo sve one koji su možda zaboravili da pozovu. Evo, mogu i tebe da pitam, kada si poslednji put pozvala neko koga dugo nisi, a da ti možda baka, deka, ukoliko imaš sreće da su živi? Pozvala sam svoju baku pre par dana, doduše ne mogu da kažem da je to bilo juče i bilo je pre par dana, ali taj osjećaj kada vam neko nedostaje od tih starijih, gde mi negde mladi zaboravimo u nekom trenutku sigurno i od obaveze i od silnih drugih stvari, ali taj osjećaj kada čujete tu osobu, shvatite koliko vam je nedostajala u tom trenutku, tako da ja se svojski trudim da održim taj kontakt, jer kud ćete lepše nego od baka i deka koje bi trebalo da vas čuvaju i od malena, da vas čuvaju i od briga, da vas čuvaju i od problema, ajde da vas čuvaju i od roditelja kada vas grde. Tako da to je neka najbliža porodica, verujem da svi negde barem pokušavamo da održimo taj kontakt, jeste da nije baš tako, ima i onih koji se dosta udaljavaju od svojih porodica, ali verujte mi, to i nije neka opcija, porodica je nešto prema meni, barem prema mom mišljenju, najsvetije, nešto što zaista trebate održavati na prvom mestu, pa onda sve ostale odnose. To nekako i najvažnije da čuvaju od roditelja, bar što se tiče srećnog detinjstva, ali slažem se, mene moje bake mogu da ubiju slobodno, zato što ja se, znaš Marija, vadim na to da me gledaju svakoga jutra i da imaju tu sreću da im neko blizak, toliko blizak, bude na vidiku, iako ne živimo u istim gradovima, ali naravno da to nije dovoljno i naravno da se uvek trudim da privatizujem emisiju, pa ih pozdravljam, evo i ovoga jutra, znam da me gledaju sigurno. I tako ne postoji niko ko će poslati poruku smršala si, nešto ti nije dobro, ili primete sve i po glasu i po pogledu i po izgledu, i to je ono možda što je pravo i što je osnovno i što moramo da negujemo i kod novih generacija, iako je vreme ludo, iako zaista živimo u nekim okolnostima gde nemamo vremena i za sami sebe, da treba da odvojimo vreme za ljubav, i to je možda poruka, da uvek odvojimo vreme za ljubav. Evo, pozdrav za sve bake i deke. Marija, znam da se slažeš. Hvala ti najlepše na uključenju. Vidimo se uskoro ponovo.